Dobro veče, poštovani gledoci. Moj vaš gost je veoma mlad, a takođe veoma uspješan čovjek, rođen 1988. godine u Subotici, režiser, producent, scenarista, kako mnogi kažu, srpski Mike Moore, a uz Novaka Đokovića, najbolji ambasador Srbije. Moj vaš gost je gospodin Boris Malagurski, kojim želim dobrodošlicu u ovo izdanje emisije Sasvim lično. Hvala i bolje vas našao. Pa evo, Boris, da krenemo nekako od početka. U vašim filmovima vi se kroz teme tih filmova ne bavite teorijama zavere, nego činjenicama tih zavera. Pa da. Znači, zavere postoje. Zavere svakako postoje. Jednostavno, sama činjenica da svaka država ima tajnu službu dokazuje da se neke stvari rade iza kulisa, nešto što građani, zašto se smatra građani ne treba da znaju, a ja ipak mislim da neke stvari, neke ključne stvari građani treba da znaju, pogotovo kada je u pitanju naša istorija, ono što nam se izdešavalo i ono što nas i dan danas dešava i što oblikuje našu svakodnevnicu, mi imamo pravo jednostavno neke stvari da znamo. Postoje mnoge stvari koje su dostupne, do kojih može relativno lako da se dođe, ali jednostavno je teško te informacije proširiti, jer kroz mainstream medije se uglavnom emituju neki drugačiji programi, programi koji imaju za cilj da, mogu slobodno kažem, da zatupe mase, da jednostavno ih podstiču na nerazmišljanje, na prihvatanje onog što im se servira, a svi programi sa kritičkim razmišljanjem, do toga je malo teže doći. To dokazuje i u osnovnom i činjenica da težina lanaca još uvek nije prikazana ni na nijednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom u Srbiji, što recimo nije slučaj s Republikom Srpskom, gde je ipak prikazano i na radio televiziji Republike Srpske i na televiziji BN, televiziji Bjeljina. Tako da, ima nekih država gde jednostavno je teže takve stvari da prođu, ima nekih gde je lakše, ali sve u svemu medijski mrak se teško probija svuda. Mogu li stranci, evo pre svega Kanađani, obzirom da dobar deo svog vremena provodiš u Kanadi poslednjih godina, da zahvaljujući tvojim filmovima promene ta neka okoštala, uvrežena mišljenja o Srbima, da na neki način prihvate Srbe, ajde da ne kažem kao normalne, ali da na neki način zavole Srbe. Da, ja mislim da je sada pravi trenutak za to, zato što tokom 90-ih je forsirana ta jedna propaganda gde su Srbi loši momci i svi smo svega toga svesni, ne bih ulazio u detalje. Jednostavno mislim da to pamćenje polako nestaje, ljudi polako počinju zaboravljaju šta se govorilo o Srbima, još uvek neki znaju da ima neke veze sa ratom, možda se čak i sete nekog prezimena kao što je Milošević, ali uglavnom ljudi već zaboravljaju. Možda sad je toliko važan trenutak da mi tu neku prazninu u pamćenju popunimo sa nekim pravim informacijama, ne prosrpskim informacijama. Ja sam u težini lanaca jednostavno neke realistične informacije ubacio zbog koje su mi neki ekstremni elementi osudili da eto nisam dovoljno prosrpski. Ja nisam ni prosrpski, ni prohrvatski, ni probošnjački, ni pro bilo šta. Ja sam proistina jednostavno. I pokušavam da na jedan objektivan način sagledam informacije i ja mislim da ako se držimo istini i objektivnosti, da će svakako sve to da ide u našu korist, imajući u vidu koliko smo propatili tokom 90-ih zbog jedne vrlo jednostrane propagande. Tako da tu propagandu ne treba ispravljati jednostranom propagandom u drugom smeru, nego treba objektivno sagledati sve činjenice i to je u interesu jednostavno same istorije. Da se jednostavno zna šta se desilo, zašto se desilo i kako to utiče na ono što se danas dešava. Mislim da je to moguće ako pravimo filmove, serije koje su napravljene na američki način tako da Amerikanci mogu da razumeju. Ako mi želimo da objasnimo šta nama Kosovo znači, time što ćemo da pričamo o manastirima, o ikonama i tako dalje, Amerikanci to neće razumeti, njih to ne zanima. Ako mi njima predstavimo situaciju iz ekonomskog smisla i pokažemo zbog čega je o Kosovo recimo ekonomsko važno, zašto je nelegalno otcepljivati deo teritorije, koliki procenat teritorije po zakonu, pravno, u smislu nekretnine i tako dalje, drže Srbi i tako dalje. To su neke stvari već koje oni mogu da razumeju. I ako se mi držimo u tim okvirima, opet jednostavno možemo puno toga da proguramo, ali naravno mora to sve da bude prihvatljivo, jednostavno, a ne pojednostavljeno, objašnjeno širokim masama. To je ono što sam pokušao kroz težinu lanaca da na jedan duhovit način predstavim neke stvari, da oni zagledaju to, da ih zainteresujem za tu temu koja je u suštini poslušnom Amerikancu vrlo dosadna. Šta njih briga za Jugoslaviju, Srbiju, Kosovo, ali ako pokušamo da objasnimo zašto je to i njima važno, zašto je to važno za sve ljude, kao što su neki
mnogi drugi filmovi uspeli da ih zainteresuju za teme koje nemaju veze sa Amerikom, onda mislim da možemo da utičemo na njihovo razmišljanje i to je, i bio sam svedok svega toga, nakon mnogih premijera Težina lanaca, pa i film o Beogradu koji je sada na samo par mesta, pošto je relativno nov film prikazan, video sam da su ljudi posle filma dolazili da kažu hvala nam što si nam objasnio neke stvari, ili u slučaju Beograda hvala što si im prikazao nešto pozitivno, jer stvarno nemamo priliku da čujemo nešto lepo. Film Težina lanaca, koji smo već nekoliko puta pomenuli, zbog svoje komparativne istine, brojnih činjenica, prosto je naterao mnoge ljude sa eks-jugoslovenskih prostora da se trezveno zamisle, podvuku crtu i na osnovu činjenica koju ste im vi prezentovali, podvuku crtu jednostavno vide šta smo dobili, a šta izgubili svim tim zapadnjačkim mahinacijama i rasturanjem jedne države. Da, i ja sam dobio puno mailova, recimo, od ljudi iz Zagreba, koji su mi se javili, koji su rekli da, evo, ja sam Hrvat, recimo, pogledao sam film, mnogo mi se sviđa, objasnio se neke stvari vrlo dobro, jako mi je žao što, recimo, na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji taj film se nikad neće prikazati. Tako da, iako ima onih koji kritikuju film, koji govore da je film jednostrana propaganda, prosrpska propaganda, da hvali Miloševića i tako dalje, što su sulude činjenice, recimo ljudi koji su gledali film, a koji su za Miloševića, su rekli da sam previše napadao Miloševića, tako da uvek će biti ljudi koji nisu nikada zadovoljni. Hoću da kažem da oni koji su ostrašeni na jednu stranu, koji su očekivali jednostrani film, i kad su ga pogledali i nisu dobili to što su hteli, oni su verovatno i razočarani. Oni koji kritikuju film, a nisu ga ni gledali, zato što su možda videli par detalja ili su čuli nešto i tako dalje, njih ne bi ni komentarisao, ali ogromna većina ljudi koja je otvorenog uma pogledala taj film, bili su uglavnom zadovoljni zato što sve što je rečeno u filmu je potkrepljeno činjenicama, i to uglavnom zapadnim činjenicama. Znači, ja sam proveo mesece u Carleton biblioteci, u Carleton univerzitetu u Otavi, gde sam čitao stenograme sa raznih rasprava na temu Balkana u američkom senatu, i sve što je rečeno u filmu nije nikakva tajna. To je sve rečeno, to je sve otvorene informacije, čak i National Security Decisions Directive koje postoji u Reaganovoj biblioteci u Kaliforniji, gde se navodi da na koji način će se jugoslovenska ekonomija rušiti. Jednostavno, to sve postoji. Ja sam samo to sve skupio na jedno mesto i prezentovao na jedan način koji bi trebalo da za zapadnu publiku prijemčiv, ali naravno i za naše ljudi koji žele da saznaju nešto više od toga. Ima puno ljudi koji su mi rekli, mi smo sve to već mahom znali, možda ima par nekih činjenica koje nismo, ali je prezentovano na jedan drugačiji način. Jer ima mnogih filmova koji su se bavili tom temu i čak iz drugačijeg ugla, ali jednostavno nisu uspeli da privuku publiku. Nisu uspeli da te činjenice prezentuju na jedan zanimljiv način. Mi živimo u vremenu kada se stvari dešavaju vrlo brzo. Ljudi žele da vide informacije brzo. I to je ono što sam pokušao Težini lanaca da uradim. Ljudi koji su gledali taj film, gledali su 2 sata film i rekli su vreme im je proletelo. To je ono što sam želeo da ostvarim. Zadatak istorije je da pruži određene odgovore na neka bitna istorijska dešavanja. Kakve će nam odgovore neka buduća istorija pružiti, odnosno kakve će odgovore pružiti nekim pokolenjima iza nas, ako se nikad kao do sad nije tako pristrasno sudilo i ostrašćeno lagalo? Ne znam šta nas čeka u budućnosti. Mislim da je Orwell relativno tačan kad je rekao da se istorija završila 1930, neke sad već ne mogu setiti tačno koje godine. U suštini živimo u jednom vremenu koje je prepuno manipulacija, špioniranja. Mislim, sve to što je otkrio Edward Snowden i što je Julian Assange pokazao preko Wikileaksa, shvatamo koliko zapravo smo pod prismotrom konstantnom, i to opet nije nikakva teorija zavere. Jednostavno, to su činjenice koje se beleže, NSA i EL program postoji, to nije nikakva tajna, sada definitivno barem nije, posle Snowdenovih otkrića, tako da stvarno ne mogu da zamislim šta nas čeka u budućnosti. Mislim da je taj neki poslednji front koji moramo da branimo svakako internet. Jer ako krene cenzura interneta, onda stvarno slobodan protok informacija više neće postojati. I jednostavno, ako gledamo i Težinu lanaca i neke druge filmove koje sam radio, donacije za budžet su skupljene mahom preko interneta. Tako da internet je omogućio da ti filmovi se snime. Jer ja kada sam tražio za Težinu lanaca od zvaničnih nekih fondova koji postoje, državnih i raznih drugih fondova, kada sam poslao kakav je scenarijo, koja je koncepcija filma, jednostavno niko nije hteo da podrži film.
A narod je ipak hteo da vidi tako nešto što su donacije pokazale. Tako da internet omogućava ljudima koji isto slično misle, koji su željni nekih novih informacija, da do tih informacija dođu bez filtera. Ali već u nekim državama je to otežano. Vi ako recimo u Pekingu, u Kini ukucate Tiananmen, jednostavno nećete dobiti nikakvu informaciju. Jednostavno sve stranice sa tim sadržajem su izbačene. Sa tom, kako god politički misli o tom događaju, jednostavno te informacije moraju da postoje. I to je vrlo zabrinjavajuće što Google i mnoge druge kompanije koje se predstavljaju kao tolerantne i otvorene, pogotovo sada kada kritikuju Rusiju za vrijeme olimpijade zbog kršenja prava homoseksualca i generalno LGBT populacije, a s druge strane oni cenzurišu svoj sadržaj u Kini i s druge strane nikako ne vode kampanju protiv Saudijske Arabije gde homoseksualce ubiju i što ipak ne rade u Rusiji. U ostalom i u mnogim američkim državama je homoseksualizam ilegalan. Tako da, jednostavno internet omogućava da mi dođemo do ovih stvari. Kako ja sve ovo znam? Znam zato što imam pristup tim informacijama. Još uvek, hvala Bogu, i u Srbiji mogu da se kupe knjige koje iznose neke nefiltrirane informacije. Bojim se da će toga biti sve manje i manje ljudi, sve manje, nažalost, čitaju i samim tim je manje izdavača i tako dalje. Iskreno se nadam da će internet da ipak ostane u vlasništvu naroda, tako reći, da će ostati slobodan, jer ako se desi da nam uzmu internet, onda stvarno mislim da nam se ne piše dobro. Ako se desi da nam uzmu internet, neminovno će doći i do cenzure medija, a samim tim i do neke vrste autocenzure kod brojnih ljudi koji su spremni da glasno kažu, evo, poput tebe, svim anomalijama jednog savremenog društva. Vi ako pogledate recimo sajt Pirate Bay, koji konstantno pokušavaju da unište i serverima i tako, sad da ne ulazim u tome, mislim, ja i moj film je na Pirate Bayu, ljudi ga skidaju za džabe i sad možemo da pričamo i autorskim pravima i tako dalje, ali ja mislim da je suština priča o tome da postoji jedan sajt gde ljudi hoće da postave nešto što postavljaju, i da jednostavno se sprečava da taj sajt funkcioniše. Kao što se sprečava da Wikileaks funkcioniše i da oni stalno moraju da menjaju servere i tako dalje, pa sad i za par je priča da će da server stave u svemir i ima razni takvi priča, jednostavno žele da se zaštite od cenzure. A mislim da cenzura tamo i počinje. Tako da, mislim da ja barem, što se moj film otiče, ja sam svoj film stavio na YouTube. Imam nameru da većinu mojih filmova tamo stavim vremenom kada prođe neki festivalci i ciklus i tako dalje. I ja mislim da u suštini ljudi u današnje vreme idu u bioskope, možda manje nego pre, ali ipak idu, kupuju DVD-eve, neće biti smak sveta ako se neki film nađe na internetu, iako, mislim, kasnije, ne odmah, naravno, posle vremenom, šta tu fali. Tako da ja mislim, iz tog smisla, Pirate Bay je jedna vrlo važna priča za slobodu interneta. Ako Pirate Bay isto padne, jednostavno će posle da padaju neki mediji, već znamo da ti neki mainstream sajtovi CNN-a, mislim, to sve isto je kao i televizija, uređuje se sa cenzurom toga šta smeje, šta ne smeje se objavi, ali internet omogućava da ako vi imate neku informaciju, vi ste nešto svojim očima videli, snimili, uslikali, vi ipak imate gde to da stavite. Ako nemate internet, šta je vam alternativa? Jedan tvoj film, Pretpostavka pravde, napravio je prave seizmičke potrese, kako u sudstvu, tako i u javnosti, a među političarima je postao prava noćna mora. Film je iznio niz novih dokaza vezanih na okolnosti za stradanje i ubistvo francuskog navijača Brisa Tatona ovde u Beogradu. Film je emitovan, imao je vrlo visoku gledanost, ljudi su bili zainteresovani za tu temu, imali smo dobre goste, imali smo čak i svedoka tog događaja koji nikad nije pozvan da svedoči. Pensionisani policajac. Apsolutno. I on je govorio o tome da jednostavno Brisa to nije bačen, da je pao. Za gledalce koji ne poznaju šta se dešava, radi se o jednoj tuči između Francuza i navijača Toulouse i navijača Partizana. Jednostavno je došlo do jedne tuče, navijači Partizana su napali navijače Toulouse, oni su pogrešili, naravno, da ne kažem da brani bilo kako nasilje, osuđujem ga najoštrije. Došlo je do stradanja Brisa Tatona, koji je pao sa zida od 20 metara i to je inače rečenica koju je izgovorila i prva osoba koja je pozvala hitnu pomoć, rekla je pao je dečko sa zida od 20 metara.
Jednostavno, posle toga se iskonstruisala jedna priča, je bio potreban povod za obračun sa navijačima, da je Brisaton bačen, da su oni njega, ne znam kako, maltretirali, na kraju bacili, mučki ga ubili i tako dalje, i osuđeno je jednostavno ogroman broj ljudi, znači 14 ljudi je osuđeno na, na zatvorske kazne od, mislim da je bilo 4-5 godina i 7-8, to je posle kad su još i smanjene prepodavljene kazne, za teško ubistvo, što jednostavno se ne poklapa sa činjenicama na terenu. I ljudi su to mahom prihvatili, jer mi je bilo drago da, eto, ti huligani, nasilnici i tako dalje i treba da su u zatvoru. Ja, ono što sam jednostavno rekao je, slažem se da nasilje treba osuditi, slažem se da treba da budu kažnjeni za tuču, ali ako to nije bilo, nije bilo ubistvo, jednostavno moramo da pogledamo istinu u oči i da kažemo, ok, hajde da se obračunamo sa onim navijačima koji izvrše stvarno teško ubistvo, koji se bavi nekim drugim kriminalnim radnjima, jer ih ima. Ima ih, ali jednostavno sada je, sada su narodne mase zadovoljne, zato što, eto, ti klinci koji su se potukli, koji jesu pogrešili, ali verujem da nisu ubili čoveka, jer jednostavno ne postoji nijedan dokaz za to, već ima više dokaza da to nije bio slučaj. Narodne mase su zadovoljne i ne fokusiraju se na ove druge prave slučajeve kriminala, nego su, nego kažu, eto, oni su sad u zatvoru, sad je sve u redu. A najbolji primjer toga da je čitava ta priča iskonstruisana je slučaj Stefana Veličkovića, koji je bio kaznu za parkiranje u tačnom trenutku kada se dešavala ta tuča u jednom sasvim drugoj lokaciji, i to je toliko očigledan primjer da je cijela ta priča iskonstruisana, jer je vreme koje je napisano kazni, koje je policajac opisao, koje je svedočio da je tačna isprava, da je to on napisao, da jednostavno bio je tamo, mora je da uzme njegove podatke, nije, znači taj dečko je bio tamo jednostavno. Portparol Republičkog javnog tužilaštva je nazvao te ljude ubicama neposredno nakon hapšenja. Znači, u kojoj ozbiljnoj toj državi to ima? Da portparol Republičkog javnog tužilaštva tako nešto izjavi. Da su oni ubice pre nego što je sudski proces uopšte počeo. Pre nego što je istražni proces uopšte završen. A znate šta se desilo? Istražni proces je bio završen onda kad su oni uhapšeni. Oni su jednostavno odlučili, oni su krivi, kraj priče i gotovo. I šta god se pojavljivo kao dokaz da nije tako, oni su jednostavno to odbacivali kao slobodno sudijsko uverenje, jer eto, sudija može da odluči da li je nešto relevantno ili nije. Ako gledate medije, šta su svi govorili, od Tadića, Snežane Malović, svih bukvalno ljudi koji su bili čelni funkcioneri države, govorili su da oni moraju biti najstrože kažnjeni, da moraju biti najoštrije osuđeni. Jednostavno, tako se vrši pritisak. Putem medija, političari govore pravosuđu šta treba da radi, šta oni očekuju od toga. Jer jednostavno da je donesena realna presuda, da su oni kažnjeni za tuču, ali da je jednostavno opisan to kao nesrećan slučaj, gde je on pao, gde je bežeći, jeste prouzrokovano njihovim napadom, sve se slaže i postoje kazna i za to, ali teško ubistvo, mislim, sa predumišljenjem, to je nešto sasvim drugo. Tako da se to desilo, da su oni realnu kaznu doneli, presudu doneli, mislim da to ne bi postigao taj politički efekat kojim su se oni nadali, onda bi građani rekli, koji su već ubeđeni preko medije da su ovi klinci krivi, onda bi građani rekli, eto, država je opet nemoćna, tad se prikazivao i serijal Insajdera Nemoć države, eto, država je nemoćna da se obračuna, a država je ovako išla linijom manjeg otpora, te mlade ljude je žrtvovala, a oni koji se stvarno bave kriminalom su vrlo jaki u Srbiji. Ali jedan od nus efekata svega toga, odaslata slika o Srbiji kao nekoj divljačkoj državi u kojoj, eto, bande huligana ubijaju strane navijače koji su došli da... Oni su konstantno pričali za Brisa Tatona, mislim, meni je jako žao tog čoveka što je stradao. Oni su za njega pričali jedan turist, on nije turista, on je imao majicu Tuluza, mislim, vi ako pogledate dnevnik RTS-a, to veče kada se to desilo, oni su rekli da navijači nisu nosili navijačka obeležja. A na slici se vidi da Brisa Ton ima Indians Toulouse, koji je njihov navijački klub. Zašto se lagalo? Da li je RTS ikada rekao, izvinjamo se što smo neistinitu informaciju prenali? Naravno da nisu. I to su sve neki detalji koji kada se skupe grade jednu pogrešnu sliku o celom događaju. Dakle, to je bila navijačka tuča. I jedni i drugi su bili navijači. Kada, znate, to, mislim, to je meni rečeno, ja nisam navijač, ali meni su neki ljudi prenali tu priču da kada se ode u neki drugi grad sa navijačkim obeležjima svog kluba od kuće, da je to poziv na obračun. Tako da oni da su bili turisti, oni ne bi nosili. Naravno, to ne opravdava navijače Partizana što su ih napali.
Ali u svetu navijača, mislim, jednostavno stvari funkcionišu drugačije i došlo je do tuče. I navijači i Partizana su krivi za to. Nisu krivi ovi iz Francuske, krivi su ovi što su ih napali. Ali opet, jednostavno moramo da sagledamo sve činjenice i da kažemo iskreno šta se tu desilo. Jer jednostavno, ako prihvatimo takve stvari, ako prihvatimo moć medije da je toliko velika da može da kompletno iskrivi slučaj, šta će da garantuje da vas neće sutra uhapsiti i reći da ste prisustvovali tu i tu i da ste uradili to i to, vi ni krivi ni dužni, nemate žive veze s tim i postavio su zatvor i još cijela država tapše ako svaka čast državi. To nije rešenje. To može svakom od nas da se desi. I mi moramo da se borimo protiv nepravde svuda gde god da je. Brojni istorijski dokumenti poslednjih godina naprosto nestaju iz Srbije. Pojavljuju se na aukcijskim kućama u Londonu, Parizu, brojnim drugim svjetskim metropolama. Evo primjera radi figure iz vinčanske kulture, pojavile se u Londonu na aukciji. Sat kralja Milana Obrenovića pojavio se također na jednoj aukciji u Evropi. Orden je profesora Pavlovića koji je izgovoren u čuvenu rečenicu u Šumaricama, streljajte, ja i ovdje držim čas, je nestalo iz Kragujevačkog muzeja. Dokaz je o genocidu nezavisne države Hrvatske nad Srbima, prosto su negdje iščilili, nestali previše toga da bi to sve bilo na neki način slučajno. Pa ja bih rekao da i nije slučajno, jer cilj novog svjetskog poretka je svakako da se izbriše istorija. I oni pokušavaju da stvore jednu novu istoriju. Mi ako pogledamo recimo što se desilo u Iraku, nakon što su Amerikanci tamo izvršili invaziju, u tom nekom periodu bezvlašća dok Amerikanci nisu stavili sve pod kontrolom, recimo Irački nacionalni muzej koji čuva podatke o ljudskoj istoriji, ne samo istoriji Iraka naravno, nego o ljudskoj istoriji od Mesopotamije, svega što se tamo dešavalo, ne procenjuje vrednosti. Jednostavno su upali ljudi i krenuli to da kradu. I kada je direktor muzeja pozvao Amerikance, američku tamo glavni štab, rekao sam, pošaljite makar samo dva vojnika, ma jedan vojnik da stoji s puškom i odmah će prestati da kradu. Oni nisu poslali ni jednog jedinog vojnika. I tako je krađa trajala, čini mi se, dve nedelje. I posle su komentatori u Americi govorili, pa dobro, to nije uopšte toliko strašno, to daje Iraku priliku da počne iz početka. I jednostavno onda shvatamo koji je njihov cilj. Njihov cilj je, istorija je ono što nam daje kontinuitet, ono što nam daje vezu sa sobom samima. Jednostavno mislim da kada dođe do nekih potresa, kada se nešto veliko desi, mi tragamo za tom istoriju, tragamo za nečim što će nas ukoreniti i činiti nas svojima. A jednostavno to okupatorima ne odgovara i onda oni pokušavaju da raskinu našu vezu sa istorijom na svaki mogući način, prikazivajući je kao zastarelu, primitivnu, treba da se rešimo naše istorije kako bismo gledali svetu budućnost. Sveta budućnost bez istorije nema, istorija nas čini onim što jesmo. Ako nismo povezani sa svojom istorijom, onda smo jednostavno podložni za oblikovanje, za manipulaciju, onda smo u stvari savršeni potrošači, što je ono što zapravo najviše i odgovara zapadnim korporacijama i interesnim grupama. Tako da mislim da uopšte nije čudno što sve te neke stvari nestaju i što se sve manje i manje ljudi brinu zbog toga. I ako prosto pitate prosječnu osobu u Beogradu, pogotovo mladu osobu, da li ga brine to što nestaju pojedini dokazi o našoj istoriji, pojedini predmeti i tako dalje, neće ih zanimati. Jednostavno, tako im je već istorija predstavljena, kao nešto dosadno, nešto što nam ne treba, šta će nam istorija, to je glupo, zašto uopšte moramo da znamo istoriju, treba da znamo koji brend je bolji od nekog drug, kako se zove određeni sendvič u McDonald'su i tako, to su neke bitne informacije. Bilo bi jako zanimljivo pitati ljude da li bi znali da otpevaju neki slogan neke korporacije i pitati ih da otpevaju recimo himnu od početka do kraja. Pa me baš zanimalo kakav bi bio rezultat, eto, to je možda zadatak za vas dok ste u Beogradu, jer verujem da bi bilo dosta ljudi koji bi više bili upoznati sa nekim takvim sloganima korporacija i neke stvari koje se forsiraju, nego nekim nacionalnim stvarima koje su ipak važne za svaku državu. U nekim prelomnim momentima veliki brat nas jednostavno resetuje nam istoriju, malo izmeni svijest i mi sretni krenemo u budućnost. Ja mislim da to jeste cilj, jer zato što bez istorije jednostavno stvarno mogu da rade s nama šta hoće. Jer kako mi možemo da dokažemo sebi da to nije naš put, da je naš put zacrtan još ranije, ako se mi tog puta ne sećamo.
Tako da, to što se radilo u Iraku, mislim, to je sve, ovako sažeto u toj doktrini šoka koju je vrlo lepo Naomi Klein opisala. Ako gledamo sve te neke države koje su doživjela neke potrese, neke šokove, što bi, kako bi ona to opisala, jednostavno je svaki put to iskorišćeno da se neki deo nečije istorije izbriše, recimo u Šrilanki, kada se desio tsunami koji je opustošio kompletna područja, recimo tamo gde su bili ti najluksuzniji hoteli koji su držale velike korporacije, ispred toga su uglavnom bili tik uz obalu ribari, meštani, lokalci koji žive tamo vekovima. Jednostavno oni su im smetali, ali pravno nisu mogli ništa da im uradi. Onda kada je došao tsunami i sve to pobrisao što mnogi advokati nisu mogli, jednostavno su rekli da više ne mogu da se vrate, da to nije bezbedno i tako dalje. I iskoristili su savršeno da izbrišu kompletno jednu civilizaciju koja se nastanila tu i živjela vekovima i ribarila i živjela bez potreba, da, bez toga da im televizija kaže šta treba da kupe i šta njima treba za život. Oni su znali šta njima treba za život i živjeli su sasvim lepo od toga. Jednostavno, koriste se ti neki potresi, ti neki, neke šokantne situacije da se i proguraju neke nepopularne mere i da se briše istorija određenih naroda. Još 1984. godine tadašnji predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Ronald Reagan je selekcijom finansijske pomoći jugoslovenskim republikama na jedan perfidan način otpočeo sa rušenjem Jugoslavije. Nešto se od svega toga da naslutiti i u izjavama koje je između ostalog i tebi dao John Perkins, ekonomski ubica. Da, John Perkins je vrlo detaljno opisao šta je on radio na južnoameričkom kontinentu, da je jednostavno MMF i Svetska banka su, kako da kažem, ucenjivale svetske lidere da moraju da se zaduže kod njih i oni su koristili to zaduživanje kao sredstvo za kontrolu naroda. Vi ako ste zaduženi, vi odmah više nemate slobodu da delujete kako želite, već imate jedinu tu jednu dužnost da otplaćujete dug. Oni koji nisu hteli da se zaduže, mnogi od njih su stradali. Oni koji su hteli da se zaduže, oni su dobili lično bogatstvo i lepo su živjeli, tako da izbor za neke je bio da se zaduže, izbor za neke je bilo da se ne zaduže. Jednostavno, oni koji se nisu zaduživali su prolazili tako kako su prolazili. Neki su stradali u avionskim nesrećama, nekima je bomba eksplodirala i jednostavno tako su završavali. I to su stvari... Rak pomeo sa istorijske scene. Nažalost, evo, ako gledamo i Kirchner iz Argentine, pa i Hugo Chavez, jednostavno je neverovatno i mislim sam Hugo Chavez je rekao da prosto ne veruje da je ovo prirodno, jer prosto je neverovatno da toliko lidera strada od raka, eto baš kada krenu da sprovode program koji se ne sviđa Americi. A za Hugo Chaveza znamo, oni su ga 2002. CIA ga isvrgnula, pa ga ipak snaga naroda uspela vratiti. Što je vrlo važan primer, jer kada se takve stvari dešavaju, vrlo retko se taj lider uspe i vratiti. Hugo Chavez je bio nešto stvarno jedinstveno, jer je toliko bio omiljen u narodu. Koliko god su oni njega predstavili kao diktatora i tako dalje. Pa dobro, dajte mi u Srbiji jednog diktatora koji će 80% ljudi podržava. Ja bih radije to volao nego da imamo demokratiju i da nijedan lider ne može da osvoji preko 40-50%. I da nema toliko popularnost. Tako da mislim da bih jednostavno morao da naglasim da ljudi kada slušaju vesti o MMF-u i Svetskoj banci i jednostavno ti neke informacijama o tome kako oni nama pomažu, kako oni bez njih ne možemo i tako dalje, treba samo da pogledamo Južnu Ameriku i šta se tamo dešava. U Argentini su recimo izradili muzej grešaka MMF-a, da građani mogu da uđu i da vide šta je njima MMF predlagao i kako ih je to upropastilo odmah pored. Jer je direktor MMF-a 6 mjeseci pre ekonomskog kraha u Argentini izjavio da je Argentina idealan primjer kako MMF može da pomogne državi i državnoj ekonomiji. I ekonomija se 6 mjeseci nakon toga pukla i u Argentini su izbili nemiri. I šta se dešavalo? Izmenjilo se nekoliko predsjednika u vrlo kratkom vremenskom periodu, mislim da bi ih bilo 5-6 u roku od nekoliko mjeseci. Zato što je došao jedan predsednik na vlast, obećavajući da reši situaciju, nije rešio, građani su izgubili strpljenje, došao je sledeći koji obećava da će se suprotstaviti MMF-u, čim je došao na vlast, potpisao dogovor sa Amerikancima i njega su svrgnuli i tako su ih nekoliko izređili, dok nisu stvorili situaciju, narod nije stvorio situaciju da koji god političar da dođe sledeći, morat će da učini nešto u interesu naroda, inače će on vrlo brzo da završi kao i ostalo. A šta se dešava u Srbiji? Srgnuli smo Miloševića, došli su novi i jednostavno smo rekli, sad smo se umorili, mi smo tokom 90-ih protestovali,
sad ovi neka rade faktički šta hoće. E onda su oni vladali 10 godina, pa su došli novi, pa sad opet ljudi razmišljaju, e sad su došli ovi novi, šta da radimo, ne možemo mi opet da protestujemo, za ime Boga 90-ih smo protestovali. A znamo kako je... Ko je ovome narodu namakao dužničku omču na vrat? Da li te ekonomske ubice ili domaće ekonomske samoubice? Jedni i drugi, ne bi mogli jedni bez drugih. Jednostavno, ekonomske ubice MMF-a dođu, oni vrše pritisak, naravno, činjenica da smo mi toliko zaduženi, da smo više zaduženi, više nego duplo više nego cijela Jugoslavija pred raspad, pokazuje da ipak su ljudi koji su vodili ekonomiju u ovoj zemlji, a zna se ko su, da su posustali ili su možda i poslati tu, jer znamo da recimo iz određenih stranaka ima ljudi koji su direktno radili za MMF i Svetsku banku. Tu su pre svega mislim na G17+, gde su ljudi mahom bili radnici Svetske banke, MMF-a, predstavili su se kao ekonomski stručnjaci i oni su na vlasti svo ovo vreme, pa zašto je Srbija već nije ekonomski procvetala? Ne, nego onda uvek kažu, pa mi nismo kontrolisali ovo, nismo kontrolisali ono, a kada slušamo Mlađana Dinkića na televiziji, kako govori da ne vredi ulaziti u vlast ako ne možete nešto da promenite, pa šta je onda svo ovo vreme bio na vlasti ako nije mogo ništa da promeni? Jer time se uvek brani. Onda dobro, nemoj da si na vlasti, čekaj da skupiš 40-50% podrške naroda, formiraj sam vlast i menja nešto. Kako u psihologiji mase da preživi psihologija jedinke i ko su po tebi savremeni heroji današnjice? Ja mislim da su savremeni heroji današnjice ljudi poput Petra Šijana, koji je uspeo da obori 40 zakona pred Ustavnim sudom, samostalno. Samo inicijativno, čovjek nije pravnik, čovjek inženjer. Tako da okupio neke ljude, raspitivao se, pitao mnoge advokate šta treba da radi, jednostavno primetio je rupe u zakonu i za razliku od 99,9% nažalost ljudi koji će da primete te rupe, odu u kafanu, napiju se i kažu ja ovo je strašno, ova država ništa ne valja, čovjek je seo za sto, krenuo da radi, kaže da mu treba 2 sata da napiše jednu inicijativu. Pa to nije toliko teško. Kada bi bilo samo 2% ljudi u ovoj zemlji koji razmišljaju kao Petar Šijan, stvari bi bilo mnogo drugačije. Ili kao direktor pošte u Kuršumlijskoj banji, koji je postavljen za direktora, mlad čovek, došao je tamo, vidio da je pošta kompletno ruinirana, iz razliku od većine ljudi koji bi kukali kao ništa ne valja, jao, kakva katastrofa, gde radim, Bože mili. Uzeo je čovek alat, kupio je šta mu je potrebno, farbu, okrečio, renovirao poštu, pošta fantastično izgleda, fantastično funkcioniše, nikad bolje, ljudi su zadovoljni, srećni kad uđu u poštu. E, to su neke stvari. Nije on naravno rešio krizu na Kosovu, nije on naravno podigao celokupnu srpsku ekonomiju i uvek će se naći neki koji će na internetu komentarišati, ma, velika stvar, okrečio poštu. On je uradio svoje, on je završio svoje. Mislim, završio što se tiče pošte. Naravno, još će da poživi i sigurno se da ćeš mnoge stvari reši i čuo sam da i deli paketiće i razne stvari. Tako da, nama trebaju takvi ljudi. Nama trebaju takvi ljudi koji će odmah da pođu od sebe i da reše ono što mogu u svojoj okolini da poprave. Umesto što imamo mlade koji pišu grafite po zidovima, ruše klupe i tako dalje. Ja znam, recimo, ja sam poreklom iz Subotice, čim stave neke nove klupe, odmah sve unište. Zašto? Zašto u medijima ne promovišu da se otadžbina treba voleti, da sve to i naše? To je nešto ipak što se dešavalo za vreme Jugoslavije. Ipak preko medija se gradila ta neka ljubav prema otadžbini. Kogod se politički ne slagao sa ideologijom te države, ali ipak je uspela da gradi jedan pozitivan odnos prema svojoj domovini. Danas to ne radimo. Danas se i filmovi koji se finansiraju se takvi filmi koji će da pljuju po Srbiji, koji će da nas predstavljaju kao najgore narod, koji će da oslikava jednu sivu sliku Srbije, gde je sve izgubljeno, sve beznadežno, samo neke teške priče. I hvala Bogu da imamo jedan film kao što je Montevideo koji možemo da pogledamo i da se osjećamo radosno i da pomislimo, Bože, možemo i veseli da se vratimo iz bioskopa. A kako komentarišeš baš poplavu tih filmova poput Ožiljaka, Šišanja? Srpski film i tako dalje. Jednostavno, to je ono što stvara kontroverzu i što se dobro plasira na filmskim festivalima. Takvi filmovi osvajaju na filmskim festivalima i onda ljudi jednostavno koji žele to da privuku pažnju na sebe na taj način, onda ispljuju Srbiju i to na zapadu lakše i prolazi i jednostavno idu linijom manjeg otpora, a nama prouzrokuju veliku štetu tim filmovima. I dobiju termin na televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Naravno da dobiju, jednostavno takve stvari se forsiraju. Ja bih volao da imam mnogo više filma poput recimo Beograda koji se fokusira na lepe neke stvari. Meni su ljudi kritikovali i govorili su zašto nisi neke stvari skritikovao u filmu za Beograd i tako dalje.
ja sam hteo da napravim jedan promotivni film. To jeste jednostran film, za razliku od težine lanaca koji pokušao da je objektivan. Beograd je pro Beograd. Dakle, hteo sam ono lepo da prikažem, da turistički privučem ljude, pa za ime Boga vi kada gledate turistički dokumentarac o Parizu, Londonu i tako dalje, vidite samo lepe stvari. Šta sam mi, samo treba da smo mazohisti i da udaramo sami po sebi. Pa dokle će više to da tako funkcioniše? Vreme je da i država stane iza takvih stvari, da se gradi ljubav prema otadžbini, da se prestane sa tim pljuvačkim filmovima, ne zato što je neko nacionalista pa to kritikuje pa ne voli da se udari po sebi, ovo je državno pitanje, jednostavno, narodno pitanje, ljudi će da reaguju onako kako im se plasira neko osjećanje, neke emocije prema ovoj državi, da se plasira ta, mislim, to Amerikanci rade, to je zapadni fazon, Kennedy je rekao, nemojte, ne pitajte šta može država da učinim za vas, nego šta mogu ja da učinim za državu. To je ono što treba da se forsira u Srbiji. A da bi se to desilo, jednostavno mora da se izgradi taj neki pozitivni odnos prema ovoj državi, mora institucije bolje da funkcionišu, da se ljudi osjećaju zaštićeno od strane države, da kada ima neki problem, kada ima neka rupa na putu, kada ne funkcioniše neki semafor, recimo, da mogu da pozovu i da znaju da će to u što kraćem roku biti rešeno. To su sve neke stvari koje moramo mi da vršimo pritisak. Ljudi gledaju na mene kada nešto kritikujem kako ne valja i kažu, ma šta, ovo ti je Srbija. Nemojte više tako da reagujete, za ime Boga. Dobro neki je Srbija, ali ajde onda da rešimo to, ajde da vršimo pritisak. Jedini razlog zašto stvari ne funkcionišu u ovoj zemlji kako treba je zato što mi ne vršimo dovoljan pritisak. Ono koliko mi dozvolimo svakoj vlasti, svim institucijama, da ne rade svoj posao, toliko oni neće raditi svoj posao. Tamo gde mi podvučemo crtu i kažemo, dosta je bilo, ovo morate sad da odradite, pa ako jedan čovek ne može to da se poveže sa drugim nezadovoljnim građanima i da izvrši pritisak da se to reši, e, toliko će nam dobro funkcionisati država. A mi stalno mislimo da će, ako jedan političar dođe na vlast koji je eto dobar, koji je pošten i tako dalje, mislimo da će onda reši sve naše probleme. Neće. Jedino mi sami to možemo rešiti. To je najteže. Nisu se civilizacije izgrađivale i unapređivale samo zbog jednog čoveka. To je bio sistem. A sistem mi, pošto očigledno neće ovi na vrhu da ga menjaju, da hoće već bi ga davno promenili, da mi moramo da ga menjamo. A to je tako što ćemo da počistimo svoje dvorište, da rešavamo sve ono što mi možemo sami da rešavamo i da se udružujemo sa ljudima koji slično misle, koji imaju iste probleme, da zajedno s njima rešavamo. U Francuskoj, kada vlast pokušava da donese neki zakon koji nije popularan, koji nije u interesu naroda, ljudi izađu u Parizu na ulici, vrlo često država mora da povuče taj zakon. Ponekad ne uspeju, ali vrlo često uspeju da izdejstvuju ili sprečavanje nekih negativnih reformi. Mi znamo, recimo, u Parizu su privatizovali vodovod pod izgovorom da će bolje da funkcioniše i tako dalje, a vodovod je počeo da propada, jednostavno ljudi koji su ga preuzeli gledali su samo profit, nije bila uspešna privatizacija i šta se desilo, ljudi su izašli na ulice, bunili su se, NVO sektor je reagovao tako kako NVO sektor treba da reaguje, a ne kako mnoge nevladine organizacije koje se bave politikom umesto rešavanja društvenih problema, samo opet kritikuju, a ništa konkretno ne nude kao rešenje. Tamo je NVO sektor reagovao kako treba, vratili su vodovod u ruke grada, jednostavno se sve vratilo u normalu, cene su opet pale i tako dalje. Tako da, mislim da mi kao građani moramo da budemo mnogo svesniji mnogo što se dešava, to nije kratak proces, to je nešto što traje, ali kada se to desi, kada se stvori ta neka kritična masa ljudi koji su spremni da reaguju na sve nepovoljno što se dešava, ta će nam biti bolje. Jer mi stalno govorimo, sve je već odlučeno, oni mogu da rade šta hoće, moramo da prestanemo tako razmišljati, oni ne mogu da rade šta hoće i ne smeju da rade šta hoće. To šta rade mora da bude u okvirima koje smo mi postavili. A političke prilike nas uče da od političara i ne treba puno očekivati, da oni vrlo često izvršavaju tuđe naloge, ali ono što brine to je ćutanje srpske elite, koja dan za danom provodi po onoj narodnoj devizi, brigo moja pređi na drugog. Ja mislim da ima istinu o tome. To je inače jedan razlog zašto se ja ne bih kandidirao za političara. Meni ljudi često kažu, pa uđi u politiku. Nije problem u tome. Problem je u širokim masama koje jednostavno su u apatiji, ne vide neki izlaz, nemaju neku spremnost da nešto preduzmu. Elita, slažem se da ne reaguje, jednostavno je elita ide linijom manjeg otpora. Mnogi od njih su u visokoj sprezi sa političarima, sa vlastima. Jednostavno je teško
izdesilo ti neke promene na taj način. Ali verujem da ipak evo putem interneta ljudi mogu da se organizuju, pokazalo se kao tačno u mnogim državama da su uspevali ljudi da se organizuju, da neke stvari promene, iako verujem da mnoge te revolucije, recimo u arapskom proleću je to bilo dosta diktirano sa strane, znamo i ulogu kanvasa u celoj toj priči, ali opet mislim da kada su neke druge stvari u pitanju, ja se inače zalažem za revoluciju svesti pre svega. I mislim da revolucija svesti je mnogo važnija nego sada da mi svi izađemo na ulicu, svrgnemo neku vlast i dođu neki drugi i sad smo mi jako srećni što je došao drugi. Ali ako mi nemamo tu svest da prepoznamo šta će taj drugi da radi, odnosno koji su uzroci nekih problema, mi jednostavno nećemo moći da znamo da li je drugi bolji ili ne. To je nešto što mora da se izgradi kao svest. Ako se desi neka revolucija svesti, nama više neće biti bitno ko je na vlasti. Da li je SPS, DS, SNS, LDP, nije bitno. Mi ćemo da glasamo za ono sa kojim se ideološki slažemo, ali posle ako taj na vlasti počne da menja priču da radi nešto drugo, mi ćemo da izađemo na ulicu da protestujemo. I uspevat ćemo da promenimo neke stvari, da zaustavimo neke stvari, jer ako smo mi izgrađeni kao ličnosti, kao politička biće, kao društvena biće, neko ko je sposoban da misli svojom glavom i ko je spreman da reaguje, da odbrani to u što veruje, onda ne može ni jedna sila da nas spreči. A mi imamo samo ovaj jedan život koji možemo da provedemo slušajući druge i zavaravajući sebe da smo slobodni, a nismo, jer slobodan čovjek radi ono što mu je volja, a ako nismo slobodni, nismo ni ljudi, ja verujem da nismo. Zašto smo se onda rodili? Da bismo bili poslušni, da bismo slušali nekog drugog celog života. Pa gde je tu naš život? Ja mislim da mi moramo da se borimo za ono što verujemo. Zašto su Hrvati i Srbi zaboravili ljude poput Josipa Rajhla Kira koji je sprečavao eskalaciju sukoba u Slavoniji i to platio vlastitim životom, ili Milana Levara koji je spoznao svu pozadinu hrvatskih zločina i na kraju i on to platio životom, zašto danas, evo, Hrvati padaju u delirium na taktove Thompsonovih pjesama, Hrvati vole Thompsona, Srbi Severinu, a njihovo čovjestvo je prekrio snjegovi šaš. Ja mislim da su Hrvati u isto relativno teškoj poziciji. Mislim da njima nije ništa lakše što su ušli u Europsku uniju. Mislim da im je čak teže mnogima. Ja sam barem razgovarao sa mnogim ljudima u Dalmaciji gde su ovako i tradicionalno i bili dosta protiv Europske unije i oni nisu uopšte zadovoljni s time. Otprilike mislim da je reakcija ili se ništa nije promenilo ili je gore. Teško da neko kaže da je bolje. To možda samo političari govore. Mislim da... A njima možda i jeste bolje? Njima sigurno i jeste, to ne sumnjam. Ali mislim da prosječan čovjek u Hrvatskoj je nezadovoljen. I on kada kupi novine, on neće videti informacije o tome koji su uzroci problema u kojem žive, zašto je tolika nezaposlenost, kako to treba da se reši, neće u novinama videti poziv da izađe na ulice, da se bori za nešto, za neku promenu, da li je to promena vlasti ili promena sistema ili šta god. On će u novinama videti najnoviji neki ispad nekog u Srbiji koji je nešto rekao protiv Hrvata, saznaće da, kao što sam ja recimo čitao preprošlog leta, čini mi se, u Dalmaciji, kada kupim Slobodnu Dalmaciju, na prvoj strani je svaki dan nešto protiv Srba. Na naslovnoj stranici. Pa zamislite, ipak u Srbiji toga nema, da je na naslovnoj stranici nekih novina svaki dan nešto protiv Hrvata ili nekog drugog naroda. Toga jednostavno nema. Ali tamo se to koristi jer znaju da, nažalost, to prolazi i onda konstantno forsiraju te informacije o Srbima da, ne znam, Tomislav Nikolić kada je postao predsednik, onda su, ne znam, otkrili da on ima neko preduzeće koje se zove Velika Srbija, da je još uvek ne znam koliko procenata vlasnik tog preduzeća. I eto, sad Tomislav Nikolić, vlasnik Velike Srbije, nešto tako odmah naslov. I jednostavno, takve stvari se konstantno forsiraju i onda ljudi, kada su ljuti na nezaposlenost, na loš sistem, tako da oni pročitaju novine, tako sve besni i pogledaju Srbija, ovo Srbija, ono, e onda su im Srbi krivi za sve. E onda se dešavaju takve stvari kao što se dešavaju u Vukovaru, da lome ćirilicu. Nije im ćirilica kriva što nemaju posao. A oni koji imaju posao ne idu da lome ćirilicu. Tako da, jednostavno, oni imaju taj mehanizam. Mi u Srbiji imamo drugi jedan mehanizam koji se zove Evropa nema alternativu. Jednostavno, kad god smo nezadovoljni, to nam se predstavlja kao, eto, nismo još u Europskoj uniji, kad uđemo, bit će nam sve rešeno. A bojim se da se građani opet previše nadaju nečemu, jer tokom 90-ih nam se govorilo samo da ode Slobodan Milošević i sad će biti rešeno. Videli smo da to nije upadalo. Sada opet političarima verujemo da kada uđe u Europsku uniju sad će biti rešeno. Neće biti ništa rešeno. Jedino rešenje je u nama samima.
I tad može da nam bude bolje već za par godina, a ne za 10 godina, ne za koliko ćemo već ući možda u Europsku uniju. Jesu li Hrvati spremni da se otrezne, da se suoče sa istinom i da izaberu? Ja mislim da mnogi jesu. Koji im je glavaš, a koji im je, evo, pomenuti Levar ili Rajhl Kir? Ja mislim da mnogi jesu, ali da su, nažalost, mnogo zastrašeni. Jednostavno, u Hrvatskoj se grad jedna takva atmosfera i od strane političara i od strane medija, isto kao što ja u Srbiji, kada kažem nešto što odudara od istine o ubistvu Brisa Tatona, odmah svi kažu, a on brani huligane, a on je ekstremista, fašista, nacionalista, klerofašista, ne znam šta već mogu da izmisle na neku etiketu. Isto tako u Srbiji, kada se nešto kaže u korist možda Srba ili nešto što nije negativno prema Srbima, ili neko kaže, pa ja ne mislim da je Ante Gotovina heroj, onda se jednostavno dožive istu takvu osudu, naravno u suprotnom pravcu, a ti si, ne znam, srbofil i tako dalje. Tako da, ta atmosfera je tamo takva kakva je. Mislim da se broj ljudi koji jednostavno prestaju da veruju to smanjuje u nekim sredinama, u nekima se možda i pojačava. Samo se bojim da takvo rešavanje, u stvari ne rešavanje, nego zamagljivanje očiju narodu, sa pričama o Srbima kao glavnim krivcima za ekonomiju, jer takve stvari mogu da proizvedu i velike konfliktne situacije. Jer znamo šta se dešava ovo kroz istoriju, kada se jedan narod krivio za neku situaciju u nekoj zemlji, dolazilo do vrlo ozbiljnih okršaja. Nadam se da će se to sve zadržati na ovom lomljenju ćirilice što se desilo, da neće biti nekih ozbiljnijih napada, ali znamo da se to kroz istoriju dešavalo, pa i na podneplju Hrvatske. Tako da, ono što mene najviše razočarao u toj celoj priči je, u Srbiji su nam stalno govorili da u Evropskoj uniji vlada, poštuje se vladavina ljudskih prava i tako dalje, a Evropska unija se to kompletno oglušila na sve što se dešava u Hrvatskoj i rekli su, to je unutrašnje pitanje Hrvatske. A kada se nešto u Srbiji desi, onda se mešaju, a u svojoj zemlji članici kažu, pa to je njihovo unutrašnje pitanje. Šta to znači? Da mi možemo da uđemo u Evropsku uniju, pa onda da radimo šta hoćemo sa manjinama. Je li to stvarno neki sistem vrednosti koji mi želimo? Naravno da ne. U Srbiji, u Vojvodini, recimo, gde ima puno nacionalnih manjina, njihova prava se poštuje. Oni imaju mnogo prava. I to je divno. I treba da imaju ta prava. Sve nacionalne manjine. Ali, šta se dešava u Hrvatskoj? Šta se dešava u Evropskoj uniji? Ja mislim da bi manjine trebalo da se zapitaju. Ako se to toleriše u Hrvatskoj, da li će se to tolerisati u Srbiji? Ili su u Srbiji nešto posebno? I samo protiv njih se može, a protiv drugih se ne može. Još malo ekskluzive za naše gledaoce, ti si u nekoj fazi pripreme nastavka filma Težina lanaca, koji će nositi naslov verovatno Težina lanaca 2. Premijera je već negde na jesen, pa Borise, jesu li ti lanci postali još teži? Zavisi kako se gleda. Ja mislim da što se građana tiče, mislim da lanci jesu još teži. I mislim da ljudi, što nije nužno loša stvar, zato što ja mislim da onog trenutka kada lanci budu toliko teški, jednostavno ljudi više neće moći podneti i morat će da je kidaju. A mislim da je jednostavno sistem u takvoj jednoj situaciji podložan drastičnim promenama upravo u smislu revolucije. Ja mislim da mi imamo u ovom trenutku 3 izbora. Prvi izbor je da ništa ne činimo, da se nadamo da će se sve rešiti samo od sebe i jednostavno ćemo biti pretvoreni u jedan svet zelenih i crvenih zona, gde će u zelenim zonama da žive oni koji su povlašćeni, koji su bogati, koji imaju sve i koji će imati sve. I u crvenoj zoni ćemo biti mi siromašeni, obespravljeni. Isto kao recimo u Bagdadu, gde u zelenoj zoni živi, gde tamo je američka ambasada, tamo su svi bogati Iračani, ljudi koji su bezbeđeni, koji su sigurni, tamo neprobojna zid, ne znam koliko metara visok, ima crvena zona gde siromašni ljudi ne mogu da dođu do zelene zone i nadaju se da će, eto, dobiti nešto para, mada sve te investicije koje je Amerika kanalisala u Irak, zapravo se sve prekanalisalo nazad u Americu, u Ameriku, u američke firme, a mnogi građevinski radovi nisu ni završeni. Pa posle mi kukamo, takvi stvari samo u Srbiji može se desiti da se odobre pare od države za nešto i to se ne izgradi i nikom ništa. To je Amerika uradila ona grand scale u Iraku i jednostavno sve se
sve se pretvorilo upravo to što se bojim da će čekati i nas. Naravno, postepenije će se to događati, ali mi već danas znamo da kako žive neki ljudi u Srbiji, kakve oni imaju privilegije u ovom društvu, a kako žive obični ljudi koji su siromašni, koji nemaju mogućnosti da ni da se ni za pošteno zdravstvo, ni za pošteno obrazovanje, kako to sve funkcioniše, kako izgledaju privatne klinike, a kako državne, ko ima mogućnosti da duže živi, ko nema i tako dalje. Tako da mislim da nas takva jedna budućnost čeka ako ništa ne budemo činili. To je prva opcija. Druga opcija je da se na jedan vrlo agresivan način pobunimo i ta opcija podrazumeva da će da bude i konflikta, možda i krvoprolića, čak verovatno svega toga, što se iskreno nadam da se ne bi trebalo desiti. To je ona opcija ako lanci postanu toliko teški da jednostavno će sve to da pukne. A treća opcija je da ljudi postanu svesni onoga gde se nalaze, da jednostavno nešto mora da se uradi i to pod hitno, inače će stvarno dođe do one agresivne opcije ili ćemo nastaviti dalje da tonemo i nećemo moći da se oporavimo. Tako da, ta treća opcija je po meni ta neka optimalna opcija, revolucija svesti, da se desi da ljudi počnu da vrše pritisak na svaku vlast, na sve institucije, da se udruže zajedno, da preko interneta i preko nekih medija gde mogu takve priče da prođu, da forsiraju te, evo, to je ono što ja pokušavam sa mojom emisijom Revolucijom. Ja govorim ljudima, ljudi, ako imate neki problem i želite da ga rešite pred kamerama, zovite me, ja ću to da pokrijem i medijski ću da vas ispratim. A znate šta mi ljudi šalju? 90% ljudi kažu, dođi da nam rešiš problem. Dođi, komšija mi podigao ogradu, dođi da mi skineš ogradu. Kažem, ljudi, ne mogu ja vama da rešavam probleme. Vi morate sami da rešite probleme. I to meni pokazuje da nismo još na tom stepenu svesti. Kada ljudi mene budu zvali i rekli, evo, sutra ću da rušim tu ogradu, dođi da me snimiš. Ja bi odmah se spakovao i otišao. I snimio bi. I pustio bi u emisiji. Zašto je tvoj serijal, inače veoma gledan serijal Revolucija, cenzurisan i skinut sa Happy televizije? Zašto nije bilo srećnog kraja na srećnoj televiziji? Još uvek nije sve završeno. Mogu da kažem da se iskreno nadam da će se krajem meseca nastaviti emisija Revolucija. Postignut je dogovor da se sporna epizoda emituje na YouTube-u. Tako da ipak će internet opet da spasi situaciju. Jer jednostavno je došlo do ogromnih pritisaka koji su postali toliko veliki da jednostavno nije moglo da se izbjegne scenariju koji se izbjegao. Meni je izuzetno žao zbog toga. Ja sam više puta ponovio da mi je žao što Happy televizija nije stala iza mene u tom teškom trenutku, ali postoji volja da se takva vrsta emisije nastavi, da se takva vrsta osvešćivanja naroda nastavi. I još uvek ne mogu sa sigurnošću da predvidim šta će se desiti u sledećih par nedelja, ali nadajmo se da će ipak Revolucija da opstane. Slabo će koja televizija stati iza svog novinara, pogotovo ako povredi lik i delo tako važne osobe kao što je Mlađan Dinkić. Ja mogu samo da kažem da sam ja Mlađana Dinkića pozvao u emisiju, ponudio sam mu da bude ravnopravan gost sa svima ostalima, on je odbio. Jednostavno, čovjek koji nema što da krije ne bi trebao ni od čega ni da se boji. A oni koji imaju što da kriju, nažalost, ne odazivaju se intervjuima, pozivima, nego biraju ljude koji će moći kontrolisano da postavljaju pitanje, odnosno sad je to već unapred dogovoreno. Ja mogu da kažem da ja kad sam zvao jednog od ministara u jednoj emisiji, neću da kažem koji, ne bi bilo korektno, jednostavno sam razgovarao sa, da li je bio PR, nešto odnose za javnošću, osoba koja je zadužena za medijske kontakte i jednostavno je traženo da pošaljem pitanje unapred. Ja nemam praksu to da radim, ali ovo nije bila neka kontroverzna tema. Stvarno nije bila. Jednostavno je bila ovako više ekspertska tema i samo tad sam odlučio da pošaljem pitanje, jer sam znao da jednostavno nećemo pričati o nekim političkim vrućim temama i bolje da se ekspertski spremi što bolje. Zbog toga sam zvao ministra, zato što je ekspert, a ne zato što je ministar ili na nekoj političkoj funkciji ili iz neke stranke. U osnovi nije ni iz jedne stranke. I poslao sam ta pitanja i sledećeg dana sam dobio
odgovor na mail sa istim tim pitanjima, ali je PR rekao da je on pitanje malo umio. To je termin koji je koristio, da smo malo umili pitanje. Ja sam pogledao i to je bio jedan trenutak u kojem sam se osjećao kao da sam u nekom Orwellom romanu, da neke stvari kako su izgovorene, da jednostavno to toliko upakovano, ušećereno, da na svaki način pitanje glorifikuje lik i delo tog ministra. I ja jednostavno to nisam mogao da pristanem. Tako da, tako se vrši pritisak na medije. Tako se vrši pritisak na novinare i jednostavno oni koji neće to da prihvate, neće imati ministra u emisiji, neće imati sa neke bitne ljude ili će doći neki ljudi koji ne traže takve, ne zahtevaju takve stvari. Ljudi koji su došli u moju emisiju stvarno nisu zahtevali takve stvari. Evo, može neko od početka do kraja pogledati da vidi koji su to ljudi, političari koji takve stvari ne zahtevaju. A ja sam ih mnoge zvao i mnogi su odbili. Tako da, novinar mora da ima tu slobodu, iza novinara mora da se stane i mora i organizacija da stane. Meni je izuzetno žao što kada je cenzurisana, odnosno zabranjena moja emisija, što Nezavisno udruženje novinara Srbije nije stalo iza mene. Iako su me zvali da se raspituju šta se tu desilo, oni nisu izdali saopštenjem. A kada je zabranjeno mentalno razgibavanje, zbog navodnih ataka na Vučića, tad su odmah reagovali. Pa ko je onda tu političko udruženje? Znači, kada je nešto u korist napadanja, recimo, Vučića, ne uzimajući to šta kogod misli o Vučiću, ja samo ovako otvoreno govorim, onda će da se reaguje, zato da bi Vučić ispao kao diktator, a kada se nešto cenzuriše zbog Mlađana Dinkića, onda nećemo da reagujemo ništa. Zašto ti dvostruki aršini? Ko za koga ovde zapravo radi? Kako to uopšte funkcioniše? Poštovani gledalci, moj vaš gost bio je Boris Malagurski. Hvala vam na pažnju, prijatno i do gledanja.